2, 1. Izgleda da smo prerano počeli. Ajmo ponovo. 5, 4, 3, 2. Barem sam u poslednjih nekoliko sati učinio smislenim. Ja sam tako dobra osoba. Ligislave, vidi ovo. Šta? Zar ti nisi? Mogu da objasnim. Čekaj, Ligislave, već smo se igrali trabunjanja. Zašto si još uvek tu? Pa, pošto smo završili ceo spisak, pomislio sam da napravim novi. Već sam ispunio ovu knjigu idejama. Mislim da ćemo završiti do januara. Zaboravi knjigu! Proveo sam ceo dan s tobom i pravio svakojake gluposti, zato što je trebalo da eksplodiraš! Želiš da eksplodiram? Da, to sam čekao. Pa dobro, pokušat ću. Jari! Dovršit ćeš taj desen i dopašće ti se! Sad si ti... Nisam na to mislio, ti budalo! Dobar si. Ne, trebalo je da eksplodiraš u milion parčića. Zašto bih to radio? Zato što je pitak u stvari bomba. Koja pita? Ona koju sam jutros ostavio na tezgi i koju sam kupio od kusara za $25, ne znajući da je u pitanju bomba, a ti si je pojao! Ti misliš na ovu pitu? Čuvao sam je u džepu. Želim da je podelimo. Ajde da je jedemo. Joj.